Sad sam razgovarao sa načelnikom odeljenja za urbanizam i stambeno komunalne poslove. Odavno jurimo da se ovo reši. Šta kažete vi? Vidim, doterali ste se o blatu. To jeste. Mislim, prvo imamo djecu, moleče, 2 godine. I ja i komšika, znači, tu je nemoguće da se... Samo da završim dama. Tu je nemoguće da se ide, mislim, sa djecom pogotovo. I mi izađemo čisti do grada. Tako da bi to trebalo da se reši što pre. Pošto pogledate danas na portalu, vi ćete što je rekao Bojan Pešić. Potreban je saglasnost vaša prvo. Dobre. To je jedno. I drugo, dolazio je ovaj čovjek dole, što govorite da je on kriv. On hoće da proda taj prostor opštini, odnosno gradskoj upravi, i ako gradska uprava plati, onda može da se asfaltira. Eto, da, to je. Aj, da? Možda priču koji kako hoće. Ovoj placi postoje plac moga dede. Dedovina mi je. Odavde do ulicu na izlaz na Senjak. Na peti kongres je ranije bilo, sad je ovo... Sada se drugčije zove. Da? Šta je u pitanju? U pitanju je svako kome je prodavao place. Dakle? Svakome kome god je prodao. U ugovoru o kupoprodaji piše jasno i kristalno jasno. Znači, svako ima dužnost da ostavi 3 metra put plata od za put. To je smo svi ostavili. On je bio poslednji, ovde je prolazio. Kad se otvorila dole ulica Ćirila Metodija, on je odmah postao pametan, pa više ne daje ništa, nego sad tamo izlazi, njemu ne treba put. Ali u ugovor, u dokumentu koji sam ja preneo i moje tetke posle dedine smrti, postoji napisano jasno i glasno da je dužan da ostavi 3 metra put. On je pokušavao nešto i da me zavodi. Da. Pa de, mi smo si naši... Ono će da proda. Eto to. Dobro. Evo da vam predložim. Napravite jednu ekipu. Evo, vi ste mladi, poorganizujte to. I kod Bojana Pešića. Otidite svi, potpišite se, dajte predlog, ako je to do vas, do dole. Da. Ovo drugo, hoće on da proda i da time rešite i ovo blato više da ne gasite. Eto, to je. Skupite se, komšije, dogovorite se. A onda on nema da ima pravo da prolazi na gore, pošto on će prodao, da proda gradskoj upravi. I onda će gradska uprava da dozvoli svima. Eto, to je rešenje, staro 15 minuta. E, pa dobro. Eto tako. Mi nešto, recimo, sad doće svaki da proda, ali ti još tu u sredinu. E, to je već drugo. Sad ili da proda, ili da ima asfalt. To se dogovorite. Eto, moje je bilo da imate odgovor. Kod Bojana Pešića u Dom kulture gore na treći sprat. Na drugi sprat. Nama su ljudi iz opštine dali predlog i svi smo se odrekli. Od ove kuće do dole. Svi, papiri, potpisi, ugovor, idite i ako vam ovo smeta, dogovarajte se.